Nek te ljubi ljubavnica, nek te služi sluškinja, a život živi sam sa sobom, ovo je poslednje zbog. Hey! Turbo folk nikada neće umreti, barem ne na Balkanu. Verujemo da će tako glasiti zaključak ekipe CNN-a koja je poslednje dve nedelje snimala dokumentarac na tu temu u Srbiji. A njihova domaćica i zvezda vodilja bila je Goga Sekulić. Tako da u svakom slučaju, stvarno ne više. And unfortunately, Ceca is, Nažalost, Ceca je u kućnom pritvoru pa nije mogla da snima, zbog čega smo se opredelili za Gogu. A kada se već potegla priča o Svetlaninom kućnom pritvoru, Goga je brže bolje iznela svoj stav. Htio samo da kažem da ja Cecu mnogo volim i poštujem i cenim njen rad i dugogodišnje smo prijateljice. Tako da, šta god, ja sam uvek na njenoj strani. A na srpskoj estradi obično je tako da oni koji vole Cecu ne vole Jecu. Pa su određeni tabloidi objavili kako je zapravo Cecina drugarica Goga kriva za širenje tračeva o navodnim prevarama Duška Tošića. Bilo je dosta pitanja na tu temu gde ja nisam to rekla. Bilo je samo pitanje da li futbaleri varaju. Ja sam rekla da se nisam zabavljala sa nekim futbalerom, da imam iskustva, ali da sam onako čula, imam par rtaka, da imaju neke duple veze paralelne, mladi momci, lepi momci, u karantinu kad im je dosadno dopisuju se. Dakle, Goga kaže da nije direktno uprila prst na Duška, ali je zato imala poruku za njegovu suprugu, JK. Mislim da je koleginica isto dugo na estradi, pa zna kako to ide. I u par navrata vidim da se nešto kao, da su odgovori, nemoj da me pitate za te ljude, nisu moj nivo, pa ću javno reći, a tek ona nije moj nivo. Eto. Da, znam ko je Jelena Karleuša, ali smo se odlučili za Gogu jer je ona bila raspoloženija i dostupnija. Iz pouzdanih izvora mi smo ipak saznali da je Jelena Karleuša navodno tražila 10.000 evra od CNN-a za učešće u dokumentarcu. Što su oni odbili i odlučili se za Gogu. I tako je počelo još jedno divno CNN Turbo Folk prijateljstvo koje će nam zasigurno doneti božanstvenu sliku u svetu.